Veseli nas da su i ove godine i večeras s nama naše drage Brdovčanke. Najprije nekoliko bitnih napomena i riječi o njima. Udruga žena Brdovčanke počela je s radom kroz druženje godine 1996. a službeno je družina registrirana 2003. godine. Broj 20 članica, većinom dobrodržećih umirovljenica, a okuplja mještanke iz Brdovečke općine. Narodnu baštinu njeguju kroz pjesmu i glumu, a pritom posebice njeguju i svoju zavičajnu kajkavsku ikavicu. Njome se izražava i igrokaze Udruge žena Brdovčanke, piše neumorna predsjednica društva, izvrsna pučka spisateljica, ali i glumica, gospođa Antonija Maleković. I znamo već dobro, Brdovčanke su baš svoje i po mnogo čemu posebne, a to će nam potvrditi i njihova večerašnja predstava Zdenka nima sreće. A formula njihova uspjeha večeras glasi ovako. Marica plus Zdenka plus još tri muža. Stol plus četiri stolca. Zatim rečenica koja ukratko najavljuje zaplet i sadržaj. Zdenka je već 25 godina udovica. Dojadilo je biti sama i daje oglas. Traži prijatelja za zajedničke izlaske, druženje i... Ja ne bi dalje. Zvuči zanimljivo i za nedeću sasvim dovoljno. Antonija Maleković je Marica, a Zdenka Štefica Drenski. Ljerka Kovačić je Branko, a Ivanka Dojčić Milan. Dok Francika glumi Ljerka Španiček, Udruga žena Brdovčanke. Za zajedničko druženje ili brak,
Ti Bormeš nisi pametna. Nika je normalna. Pa už po novinah muža je skala, kaj znaš kad dobo došao, kakav? Čuj, pa već mi je dosta biti sam. Došao bo kakav, kaj te bu zagutio, kaj vriješko niti bio. Čuj, već sam išao s pensioneri na izlete s drugih mista, s naših mista, nigdje niš, do se meni dopada. Toga ja neću, taj mene neće, komu se ja dopadam, taj pak neće mene i to je tako. Ali do to uopće novine čita, kteri bu došao. Pa ne to čita, ali čuj sad kad bu došao. Ne pijem poštene. Ti li popredi tam, znaš, pa buš čula kaj se bomo mi spominali, dobu došao. Dede ti kave natoči malo. Joj, nisi normalna. Pa po novina si muža išćeš. Pa čuj, neću više... A te ti ni bilo već do steri pjeve što poredi. Nije važno, ali već sam dugo sama, dvije liti. Sirota, joj, meni, joj, to ja ti to ne odobravam. Ne? Ne. Pa kad ne znaš dobu došao, možda je bio već čera vreštu. Sad je bu željeni bok, zna kaj ti bu se napravio. Neko bu došao. Moš vidla, neko bu došao. Odi tako. Izvolite, izvolite. Dobar dan, dobar dan. Ja sam policista, drago mi je Zdenka. Ali meni se čini da sam ja došla na krivu adresu. Niste, niste, ja sam ona šarmantna dama za jednog zvolina. Niste dali nikakav opis. Ja sam niste da ste ipak malo zvarišu. Ja sam vam šarmantna dovica, dobro držeća, pogledajte. O, ja sam očito pogriješio. Je? Očito, ne, hvala. Nešto to nije u redu. A tako vi ste ti, hoćete sedno kavicu popiti? Ne, ne, znate, hvala lijepo, tako sam mi već popio puno, hvala 20, niste samo vi dali oglas u novine. Aha, aha, a takvi ste znači vi, a možda štamberlen radije? Ni govora, znate da još imam puno posla? Da. O, još ja imam za običaj, a možda za svaki slučaj ću se vratiti. Znate kaj, ja vam iza svaki slučaj, ja sam ozbiljna ženica i jako ozbiljna, i zbogom, izvolite. Prvo pa nije muško, a ja išćem muško ti to pravo. A ime ga ni. Marica, kaj ti veliš na ovo? Kaj sam ti ja rekla? Do ti bo došao, kaj je to muško, to ti je pjeder, kaj nisi ma ne daš. A daj, ti će zbiti kaj pjeder dama. Joj, kaj sam ti ja rekla, kaj muš doživio? Možda bo još teri došao, ja još počinu. Isto tako, kak je i tako. Pa kaj misliš, kaj je to? Pa kaj je hrče, kaj je to? Ovo je pravo. Dobar dan. Dobar dan. Ja se javljam na oglas. Znate, ja sam ludovac. Ali u dobrom stanju. I sve mi funkcionira. I išćem kubimi. Kuhao, spremao. I bilo na šetnju. Pardon. Ja se nisam predstavila, ja sam Mila. Ja sam Zdenka, a gospod drago, vi ste došli na krivu adresu. Ne, ne, tu sve piše. Adresa nije ta, ali ja sam na drugom mjestu. A najte se zbištvati, kaj se zbištvate? Ali čujte, ja vam moram zagreti. Grad. Pa kaj ste se sad otešli kad sam ja došla? A jeste rekli da trebate i šetnju i... Treba bi, da, da, da. Oj, se premislim, da, i šetali me budu. Ja ću vas odšetati, ajde, izvolite. Izvolite. Sve lipše do lipše. A to sad trebaš puška vodila šetnju kak pesma. Ajde, sam to je abnormalno. Kako mi su došli? Evo, imaš li kaj sad? A ja bi htjela baš onak pravi. Možda bi još nije. Da je još plan, da je malo plajši. I da ima brke. I brke, da. Kaj sad, kog starče? Kaj je on sad mislil, kaj bomo? Treba slušati.
ima, ja... Pa to bi mi jedan drugi odlas iz karta, a ne nati gdje tražiš. Da. Ja, evo vidiš. Pa kide ne ima. Friško skuhano, jeste za kavicu? Joj, kava mi baš ne bi pasala nekako minuto na želudec ne malo sebi. Malo vinčeka, orehove sam sama dilala. Sama ste dilali. Onda se te malo popio. Ajde, dajte se. Uze malo tu se. Ajde, živio je gospod Branko. A čujte, sad kad kako se Branko ne gospom, pa nismo tak Branko. Ja, kako se li meni neko to hvala. Žive li ti Branko? Ti bez ajde, žive li. Vaši film, jel da? Ja sam ga sama dilala. Ja baš mi sad, veš me imam želucu bolše. Če, Zemke, zaka ti te sama stoji križiš? To je tvoja križa. Je, sama. Ja, viš, ja sam ti siromak. Stano, to te tako nekakvoga dene tam kales. Kak sam si mislio ovako od stare dane. Baš bi si lipo ovako od brajde nekam sjel. Pa bi se pospominam. A baš mi se dopadaš. I ti meni daš. A ja inače nimam običaj ovako id nekam. A tak mi se taj oglas kad sam ga čital, nekak mi se baš čitila na tom srcu da si iskreno napisala. Sve po istini si povedala, viš, i baš sam si ja tak došla da bi mi pasalo lak malo na selo prej. A onaj moj stan bi mogli neka bi znajmit, pa bi mogli lipovat na more. Kako se da po more? Čura, ne ti meni, da musiš malo popiteš. Ali se bude toga vrtilo, ne? Ne, ne. A ne bu mi ni zla, ne bu dobro, doma čeka, ne? A gdje ti meni malo povi, kak ti živiš? Kaj ti nije strah ovak sama se stavila? Ne znam od kud bi počela. A ja ne znam od kud bi počela. Čuj, ovak, već 25 lica ti dovica i nigdar se nis više ženila. Tak, dugo si sama. A nisam baš sama bila, znaš, poslije sam živjela s jednim kaj mi je mr od srca. Aha. I onda siromak on drugi je imao raka, dugo se siromak mučio da ima Bog mir na duši. Onda jednog je auto prknio i što. I onda, pa nje se isto mučio, ta je isto ubrano. A kaj mi je to bilo? Kaj si ti bila polek? Ne, susjedi su ga našli. I onda ovo zadnji, kaj smo renovirali kuću, njemu je greda opala na glavu. Išu se Bože, pa da. A on, znaš kak je on bio dobri i lijepi. Ovak baš je bio koti, baš je bio dobri. I njemu je greda gubila. I ovo je meni voli. Ti je tak fort bila sama ovo, ne? A čuj, joj, ja sam se sad Zdenka neke zmislil. Gle, ja sam još tu našu nekakvi oglas za nekakvu nekretninu. Pa bi se ja tam morao brže javiti. A čekaj, ne gori. Ne budu ti se ja javio ako bom imao caj. Znaš da mi ne bude plafon na glavu. Ma ne, pa budu bilo pred dvije litu, Branko, čekaj. Joj, nis mi to sigurno. Pred dvije litu. Ajde, Bog, ide mi, aj Bog, Zdenka. A do te rapi, to te si povidala koliko muže si imala. Pa mi... Kaj si se s tim pohvalila? Pa, beda ili... Beda, da. Bedas? Pa, da. Ili... Pa kao što, gdje on mora znati koliko si ti imala do sad muža? Pa znaš, ja sam se htjela pritužit. Da pritužit mi kak se ovo visu, kak je umru, kako... Pa zato se će njih strašio, a taj je baš bio spreman, on bi ti bio ostao i spati malo večeras. Vidiš, to je sad tak ispalo, ne bom, sad on drugi put pazila, ne bom više. I ti ne smiješ više nikomu to povijeti. Pa ne bom više. Joj, ovak Berasta, vi dosta si sami. Ali ja bom svejedno opet
davala oglas, novine. Ja bi možda mu neko došli. Možda mu neko došao, pravi. Ja bi baš bi javila. A znaš kaj, sjetim se još onoga, još se sjetim onoga starčika, kaj je rekao? Da ne more, ne bi moglo. Jel vidiš? A viš, ali ja sebi, znaš, baš sam si ja ovako razmišljala, a ni Bog prav napravio. Jer ti muškarcem snagu zel, a volju ime ostavio. Ali čuj, sad moraš nekam drugačo krenuti, hodi v toplice. Joj, pa ti nisi bila već. Pa hodi još, buš našla nekoga, pa ima ljudi. Ti znaš kaj je bilo? Kaj? Kad smo hodi, svi su lipi i dobri i svi je dobro. Kad ide van, onda imaju trbuhe, kaj bačnice, a noge kaj komarci. I ništa ko ne ide. I od toga niš. I od toga niš. A čuj, ja još nis gubila nadu. Ja bo se, no, ja bom tebe zvala i sad malo pametnija. Pa ne smiješ više nikomu povidat koliko si muškarcev imala. Da, a ja bi se jedno ovako... Kaj pa njeg da brige? A viš ko si da? Branka, ja bi ovako ga rada. E da, i taj je baš pravi. Da, nikakav mladi ti ne bo došao, jer ti isto više nisi čisto mlada. Da, slipo si me sad zlipo. Ja nikad, ne moraš ni to misliti. Jedino da imaš kup eurike bi... Šta? Ajde, da, da, da. Izvolite. Ne, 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 kolegna, kad smo si dobe jako. Znaš kaj, ja mislim da ne bu valja plafon nameo pa... Ne, to je renovirano. To je sad renovirano. Ali ja bi ipak ovak malo s tobom probao. Da idemo malo. Da idemo prošetati. A gdje si se ima vesticu? Mali ti je zima da se ne boš prehladila. Ne boš. Bo mi vruće s tobom. Bude. Pa se idemo mi prešetati. Ajde, a susede pazi. Dobro, ja se ključa piša. Ja moram da čekam. Evo, i sad je ipak Zdenka dočekala da nikako ga dobila. Sad ga mora držat kad ga je dobila. A sad sam i ja volju dobila, sad mu i ja dala.